Dragi bikovi, dobrodošli. U narednih nedelju dana, ono što vidim po ovim kartama za vas, to je da će nedelja biti prepuna izazova, raznih tenzija. Mnogi bikovi će sad u narednim danima morati i da se odreknu neke vrste zadovoljstva ili ćete jednostavno imati manje vremena da se bavite onim stvarima u kojima uživate i koje volite, tipa hobi ili neka druga aktivnost, možda i relacija, možda nećete imati dovoljno vremena za druženje ili tako dalje, ali vidim da će tu biti veća posvećenost nekim obavezama nego uživanju i stvarima koje nas opuštaju, koje nas raduju. Ovo je jedna onako privremena vrsta energije, samo da znate, znači neće svi dani biti takvi, jer u nekoj ono potaji vas čeka sreća koja traži svoj pravi moment da se pokaže. Tako da ćete imati i mogućnost da izađete iz nekih problema, iz haotičnih situacija, iz frustriranosti raznih. Znači, može se desiti da je ova nedelja da neku vrstu blokada zbog kojih ćete se malo nervirati, jer vam se nešto neće dati ili će vam iskrisavati neke obaveze koje morate da obavite ili se možda nećete osjećati dovoljno dobro, a sve čeka na vas. Znači, nešto bitno što vi morate da uradite sami. I tako. Međutim, ti dani prolaze i dobijete, ako zaista uđete u neku, da kažemo, malo ozbiljniju situaciju što se tiče nekih problema, iz tih problema ćete izaći. Zato što imate neku čvrstu osnovu i imate neku pravdu na svojoj strani. Takođe, štitit će vas neka osoba od autoriteta ili neko ko je već u vašem sistemu podrške ukoliko je neki izazovan period ili neke izazovne situacije ono na nekom privatnom, ličnom nivou. Znači imate tu neku zaštitu, podršku uz pomoć koje vi te probleme prevazilazite ili izlazite iz njih. Vidimo šta još možemo da saznamo putem Lenormand karti za vas, dragi bikovi. A da, ta nervoza, napetost, neprijatne vesti koje mogu da stignu iz neke daljine. Međutim, imate tu zaštitu i izlaz iz problema. Znači, ako vam je potrebna bilo koja vrsta pomoći na bilo kom životnom polju, bilo ličnom, bilo profesionalnom, pomoć slobodno tražite jer ćete je dobiti. U suštini imate zaštitu od nekih velikih nepovoljnih loših uticaja. Međutim, ako prolazite kroz neke teškoće sada, teškoće mogu imati u sebi i izvesan karmički karakter u smislu da su bile već neke lekcije ili slične situacije koje su se događale ranije, a vi možda niste dobro naučili lekcije. Ako jeste, lakše i brže ćete ovu krizu prebroditi. Ukoliko niste, vreme je da naučite nešto što može biti i na malo nezgodan način. No, međutim, kao što rekoh, važno je da znate da neku pomoć imate i da ovo traje, da kažemo, ovo je par dana, ali pomoć vam stiže i izlazak iz ovih problema takođe je izvestan i, kažem, uz pomoć određenih osoba, a jednostavno neki loš period će proći. Dani koji su pod velikom tenzijom, sa puno briga, nerviranja, su uskoro iza vas. Tako da lepo održite smirenost, koristite svoju mudrost i potražite pomoć kada i ako vam je ona potrebna. To je u suštini eto savet za vas za ovu nedelju. Hvala vam što ste odgledali video, želim vam svako dobro.